E sad, kad sam kod ovih lepih tekstova, zamolit ću Sofiju, pošto je glumica, da nam izrecituje jedan lep tekst. Molim ti. Ali emotivno. Šta mladi danas slušaju? Viš kako su lepi tekstovi. Krano trak je to vrlo. Danas vozi se BMW, sutra čekate CZ. Ispred kluba čuješ samo ratatatatata. Danas imaš sve, a već sutra nemate. Tvoj atentat... tvoj atentat sprema se. Krvavi Balkan. Mi smo mladi momci, ulični borci, na glavi konci, poslednji krug u monci. Put me zove, moram poći. Gaz do daske i neko oči. Zbogom, majko, suze oči. Zbogom, majko, suze oči. Interpol, poternica, crna ptica, zloslutnica, super ti rakija. Zloslutnica, zlatan sat, kulturica. Da se razlaže. Dobro, neku tumbu iza na harmonici da razlažeš. Ovo još i super.